Dragi penzioneri, ovo je prvi uzorak kese sa sadržajem onoga što treba da dobijete kao dodatni poklon od vaše države, jer ste to zaradili, mnogo toga izgradili, sve napravili u našoj zemlji što smo mi nasledili. Ovo je mineral cink, ovo je vitamin D3 i ovo je C vitamin. Svi dobri i vitamini i minerali za jačanje imunoloških funkcija, za snaženje vašeg organizma. To je još jedan mali poklon države, ne računajući onih 2 puta po 30 evra plus 50 evra koji će biti samo za penzionera, ukupno 110 evra. Ovo je još jedan mali znak pažnje zbog svega onoga što ste vi uradili za našu zemlju i zbog svega onoga što ste nam ostavili, a mi danas moramo da idemo vašim stopama i da napravimo od Srbije još bolje mesto za život.